Ja sam prošel, to je 80 godina, ja sam sad preko 90, sad sam navršio 94, 20. siječanj je bio i rođendan i sad, kaj sad? Tajna? No, neću reći. Zato je tajna, ne? Nemate tajne, to vam je geni, to su u genima, čujte, tata, mama, svi su bili dugovječni, tata, mama do 89 godina je živjela. Mi smo u mirovini, pa jesmo. Ja sam u mirovini, ali nikak da mirujem, Boga mi. Nikak. Čujte, daj mi vatre malo. Jeste zadovoljni u svojoj mirovini? Jeste zadovoljni u mirovini, s mirovinom? Super. Mirovina je strašna. Sretni smo zato jer smo zadovoljni s malim. Ne? I novac nam uopće ne treba. Uvijek se nađe nekako. Daj mi onda lisnicu. Prazna mi je lisnica. Češ prazno? Ne, onda nek ti bude. Čujte, novaca uvijek se nađe, jer mi smo skromni. Ona je iz skromne obitelji i ja, tako da smo mi naučeni jesti žgance koji vi, onda znate vi ajm prenjuha kaj je. Ajm prenjuha kruha unutra i gotovo. I ako vas neće zaboli, samo da. Tako da smo zadovoljni, čujte. Jedino je stvar u tome ako imate nekakve boljke, to je normalno i svi imaju, recimo malo neka reumica, imate ovo tu neke, ja znam, pa tu, pa noga, malo nogica, koljeno, onda smo malo onda uzmemo neke tablete, malo drogice, uzmeš drogicu, da, pa si onda namažemo si to